Mogađo se, more da nas povezete do Petrovca. Mogađa smo, ali ne idemo u tem pravcu. Mi idemo u Sloveniju. U Sloveniju? Blagoš tebe, Smiljana, pa tebe baš upala sekira u med. Nekom u med, a nekom ono što se ne je. Onda do iđenja. Pa srećan mi put. Hvala, hvala. Neka sreća prati. Hvala. Jeli, more, da pozdravimo nekoga. Mamo. Pa koga da pozdravimo? Pa kako koga? Pa znaš ti valjda koga. A, ne treba nikoga da pozdravite. Hvala lepo. Hvala. Pa sad ne treba. Mislim, sad više ne treba. A, ne treba. E pa doviđenja, Smiljana. Doviđenja. Baš volim što sam te videla. Miki, kad smo gubavi, bre. Nisi bila kod mene od kad sebe. Tako. Volim da je vidimo Avlije Kizmi u šarku. Jeli, čija su ovo kola? Žike Austrijanca. Skoptisala ga. I on je uleteo u mrežu. Jao, ostade tvoj čičaradašin ki muva na goveđe baleke. E, tako.